Bavim se knjigovodstvom, veštačenjem. Već skoro 21. godina se bavim ovim poslom. Ispočetka sam radila to iz radnog odnosa. To sam uveče radila, pošto sam prepodne bila u firmi i dve su me pomagale koleginice isto uveče. Da bi se kasnije razvila 10 zaposlenih radnika. Na samom početku je bilo teško, trebalo naći klijente, program, investiciju program, računari, štampači. Tako da sam počela male one firme, komisione, nešto malo trgovaca, ugostitelja, da bi se kasnije raširila. Radim sve vrste preduzeća, sad sam učestvovao na konkursu, dobila sam sredstva i zaposlila sam jednog diplomiranog ekonomista. Izuzetnu saradnju imam sa gradom, mislim da je to jako korisno da se sredstva obezbede za takvu vrstu zapošljavanja. Dosta nam znači faktički imate plaćene doprinose za 12 meseci. Moji radnici su zadovoljni sa mnom, bar ja mislim, a ja sam zadovoljan sa njima.